Ćao ljudi, ja sam Ančićka i dobrodošli u novu epizodu Weekend Gaminga. Dosta vas mi je tražilo ponovo da igram Roblox, tako da igramo Roblox. Ali danas sam odlučila da ne igramo Adult Me, već jednu igricu koju, to je jedan server, na kom sam ja provela pa jedan dobar deo svog detinjstva, iskreno da vam kažem. U pitanju je Royal High. Znači, to vam je server gde su uglavnom prinčevi, princeze, kraljevstvo. Znači, ako sam bila opsednuta Disneyem ranije i dan danas sam, ali uglavnom to je nešto što je i dan danas jako brdagotivim. I odlučila sam, eto, da vam snim epizodu da ću igrati Royal High. Oni su toliko toga promenili ovde. Znači, ne mogu da se nazovem Ančićka, ne znam zašto je psovka i zovem se Ana. Ovako izgledam, ja ne pamtim ljudi koliko nisam ušla ovde i ne znam ni šta od stvari imam, ali znam da sam ja džedžila non stop ovde svaki dan, ceo dan. Imam više krila, znam da su mi ova bila fenomenalna, ova kao Red Destruction, ta su mi isto brutalna i seća se da sam čekala Halloween, znači mislim da ću malo smanjiti muziku, ali uglavnom sećate se da sam čekala taj Halloween, samo da kupim neka krila vezana za Halloween. Kupila sam, mislim, neku suknjicu, da, ali ta suknja mi je bez veze, uzela sam čisto da bi je imala. Okej, da... What? Piše da imam 50 godina. I da sam level 34, to je super. Imam keca, ne zanima me. Uglavnom, sirenski rep nemam i krunice, a u 2018. Znači, igrala sam pre 2 godine. Imam masku neku, uglavnom, bilo je fenomenalno. Znači, ne mogu da vam opišem koliko sam ja ovu igricu obožavala kada igram. Ali uglavnom da, mislim da ću sada promeniti svoj izgled, jer meni eto pre 2-3 godine se ovo se videlo, ali ovo mi sada deluje jezivo. Drago mi je eto da mi je ostao ukus za krila, ovo krila su jako slatka, ovo mislim da ima Bloom iz Winxica. Wonder Girl, a moja kosa je mnogo lepa. Vidite, ovo je kosa koju inače imam u Robloxu svugde na svakom serveru i fenomenalna je, ne znam. Baš mi je za sve, iskreno. Outfit. Koliko su oni novih stvari dodali. A inače, ovo je stariji server, to odmah da vam kažem. Tako da, fenomenalno. Da vidimo da li ima nešto na crveno. Ima. Ovo mi se ne dopada. Čekajte, šta je ovo? Bez veze. Ja sam uvek voljela da izgledam nekako, šta znam, drugačije i bukvalno nisam gledala šta su trendovi, samo sam izgledala kao totalno drugačije od svih. Želim da skinem ovu suknjicu, jako me nervira, ne znam zašto sam je kupila. Mislim da je ovo classic look, da vidimo sa facom šta ćemo raditi. Zašto ova pravi a haggy face kao... Fuj, zašto su to ubacili u igricu? Ova mi se jako dopada. Mislim da čak i ličim bukvalno možda na to. Da li mogu da stavim tu facu uopšte? Želim ovu zelenu, zašto ne radi? Da li će raditi nešto drugo? Ne znam zašto ne rade lica. Eye color, style, makeup color, multicolor. Wow! Gym čas na aparatima. Ne znam zašto face ne rade, ali nema veze, ostavit ću facu onda u suštini koja mi je ovako inače. Vidjela sam da su bacili noge. Znači, ljudi, ja kad sam igrala nije bilo nogu, nije uopšte bilo ovo kao class, bilo je to sve negde sa strane, sad su dodali mnogo stvari. Sad ćemo probati da se sprijateljimo s ovim devojkama ovde. Hello! Ovo ima jako lepa krila, ima lepu facu. Imam bez veze facu. Zašto su im ubacili noge? Ljudi, ovo mnogo jezivo izgleda, bar meni. Brate, idu u štiklama u školu. Zašto dolazite u štiklama, bre? Gađat ću vas istom. Ova Selena, da, izgleda cute, ali bukvalno štikle, zašto? Ovo je najjači brat. Ovo je najjači brat, znači gledajte kako izgleda.
Kakav car. Sad ću da claimujem ormarić, evo 15-ica. Da mi je 888333 bila. 333. Joj, ne sećam se koja mi je bila šifra. Ajmo 9999. Create. Ok. Šifra će nam biti 999. Da. I ovdje, znači, tu su nam knjižice. Odmah da vam kažem, ovo je jedan mali life hack koji sam ja skontala. Bukvalno uzmeš sve knjige sa sobom i onda ideš samo na časove koji, jel te, moraš da prisustvuješ. Jer glupo ti je kao, ne znam, da nemaš sve knjige i onda da se vraćaš svaki put do ormarića da uzimaš knjige. Mnogo je bolje nosiš sve knjige sa sobom. Mislim, realno, da li vi se vraćate kući non stop samo da bi uzeli neku knjigu koju vam treba? Mislim da ne. Tako da, eto, za ručak, joj, šta sam ranije ja uzimala? Znam da sam kupovala nešto. Da vidimo. Meals. Hamburger. Naravno da ćemo hamburger. Hamburger and fries. $18. Yes. Ajde. Ok. Bacili su telefon za narudžbine. Ranije si samo kliknuo hoćeš, nećeš i to ti je to. Jel ja tu imam neke poze? Znam da imaš poze da kupiš kao... Mislim da sam imala neku zapravo. Sitting. Šta je ovo? Znam da sam ljudi... da, pa evo zapravo imam. Vidite kako izgleda. Nekako, pogledajte kako drži noge ovako malo napred. To mi se mnogo svidjelo i to sam uzela ranije. Delete all keybinds. Zašto bi to radila? Uglavnom, ne znam kako da sklonim ovo. Ok, ovako. Ovo se teleportuje. To sam vidjela da su bacili da se teleportuje. Znači, ljudi, pišite mi šta su sve ubacili. Ja sam posljednji put ovo igrala pre 2-3 godine. Znači, baš sam na samom početku igrala. I ja uzela isto što i ja. Haj. Ja kad hoćete se s prijatelji. Ćao, hoćeš da jedeš sa mnom? Nema veze što si ti već sve pojela, ali molim te... Otišla je. Otišla je, nije rekla zbogom. Napusti me ona. I sada želim da umrem. Užas. Ništa, pošćemo ovo sami. Izgleda da niko neće sa nama da jede. Nema veze, bar bitno da si ti nama Ančice sitna. Sita. Mud. Pa dobro, svakako jeste sitna kad vidim ove sa nogurdama, čoveče. Baš mi pišite da li vi stavljate te avatare sa nogama, je li to mnogo popularno sad ili kao ipak ih koristi sa normalnim nogama? Zašto pada? Sviđa mi se što ovako leti. Sjećam se da sam gledala davno, bio je neki kao easter egg. Zašto ne mogu da letim toliko visoko? Čekajte. Bio je neki easter egg, to se sećam davno, ono kad sam igrala, gde se tipa, ja ne znam sad gde je to tačno, možda su to obrisali. Uglavnom, ja ne znam da se tipa od sportskih terena krene samo desno. I uglavnom možete da nađete jednu novu sobu i u toj sobi je kao bio neki mide da će oni nešto novo da naprave. Sad nemam pojma da li su to napravili dalje, nisu, ali uglavnom znam da je to negde bila neka kućica, nisi mogo ni da je vidiš, nego samo kad letiš ka njoj što si bliže, jednostavno, eto. Art class. Inače, ja kad sam non stop dolazila ranije ovdje u školu, ja sam na svaki čas išla, imala sam jako dobre ocene i non stop sam... Sad igram stariji server, iskreno da vam kažem, malo da me pukne nostalgija nekako, jer u suštini nisu toliko stvari promenili su avatare, ali ovaj server je dalje isti. Ima još jedan, to sam videla, ali pisalo je kao da može da se desi tipa da bude puno lagovanje ili tako nešto. Ali nebitno je sve to. Uglavnom, da vam ja kažem da sam ja ove sve vežbe koje smo mi dobijali ovdje razvaljivala. Znači, bila sam najbrža, bukvalno nije bio niko brži od mene, uvek sve, evo sad ću odmah i ovo da završim. Očas posla, znači nema, evo ga, idemo ovdje 2 žute, idemo ovdje 3 naranđaste. Ova muzika mi je bila baš nekako peaceful, chill, sad ne čujete verovatno. Sad ću vam pojačati.
Ja se dalje sećam ovoga. Nema šta, ljudi, prvo sam završila, razumete? Ja sam kidala svaku ovu, znači, svaki predmet na kom sam bila i također radila sam jednu stvarčicu, sad ću vam otkriti šta je to. Uglavnom, kako da dobijete dijamante bukvalno besplatno. Znači, nikakav ono... Izaći ću iz učionice, mislim, završila sam već. Ali uglavnom da. Kako da dobijete dijamante bukvalno besplatnim putem, znači, ne znam da li oni dalje imaju kao ovde maturu, ali znam kad je ranije bila matura, ti dobiješ 100 dijamanata, ako ne i više, ili 1000. Nisam sigurna, ali znam da si dosta dijamanata dobio. I šta je bila fora? Sad ću ja da vam pokažem, evo recimo uzet ćemo ovu sobicu. Hoću ovu sobu? Da. Znači, probat ćemo da uđemo sad, da vam pokažem čisto kako je moja soba izgledala nekad. Sad, nije bila nešto mnogo moderna, jer uvek sam bila u pozornu, ajde, ja ću kao sve to jednog dana da sredim. Šta? Nema više toga. Čekajte ljudi, čekajte. Uglavnom, ne znam sad kako da namestim svoju sobu, ali znam da ranije, izgleda su restartovali server pa si možda morao opet. Furniture shop. Joj, ne znam. Ali uglavnom da vam kažem da sam imala mnogo stvari u sobi, sad ne znam što nema. Moguće zato što nisam ulazila 2 godine, verovatno, i oni su sve to, ono šta znam, sredili. Ali uglavnom bila je fora da ako ideš na maturu, znači ti ako pobediš dobiješ pare. Onda da vam kažem, znači, pretvarajte se da ste muško. Svaki put ako ste muškarac, jedan jedini na serveru, bira se kralj mature i bira se kraljica mature. Biće mnogo kraljica, ali bit ćete samo 1 ili 2 kralja. Tako da, znači, budite muško, dobit ćete dijamante, pobedit ćete uvek, verujte mi. Ja sam imala muškog avatara i mislim da se zvao Sofro, baš se sećam i non stop je pobeđivao, imam sad ljudi 8000 dijamanata, to bi je ostalo, imala sam mnogo više. I sad baš mi je čudno kako nemam, imala sam klavir u svojoj sobi, imala sam baš dosta stvari, tako da dobijete baš dosta stvari, to se sećam. Čekaj, šta je ovo? O, mogu da sviram, čekajte. Pepa prase. Znači, Pepa prase, javi mi se, sviram tvoje pesmice, uglavnom imali smo muzičko, pokidala sam i muzičko, nema šta, razumete, ja sam završila srednju muzičku školu, imam ovde klavir, ja šibamo i ovde, to vam je, to je taj rad. Uglavnom da, mali džem. Idemo da vidimo što se ovde gore nalazi. Ja nikad nisam volila da idem onim liftom, zato što on bukvalno samo propadne i kao ništa nemaš od tog lifta, mnogo te smara, brate. Ono dok čekaš lift i sve to, bez veze. I ne znam za vas, ali meni ova hrana ovde toliko dela ukusno. Ja bi sve ovo pojela, znači ne znam se, ja bi sve u ovoj igrici jela, majke mi što postoji, ono, deluje mnogo gotivno. Inače, ljudi, ja mislim da ću ovde završiti glavnom epizodu, to bi bilo to. Zapratite me, znači, na Instagramu, tu sam Ančić_crta, hvala vam za 12.000 na Instagramu, evo igrala sam Roblox, tako da, eto, u suštini završavam ovde epizodu, malo sam se podsjetila starih dana, bila princeza, tako da, eto, ukoliko ste uživali, bacite like, subscribe na kanal, pišite šta da igram sledeće i to bi bilo to, ćao ljudi!